hakovao sam Roblox i sada mogu da ukradem stvari koje nikada niste videli. Ljudi, gledajte ovu igricu i kao što možete vidjeti na ovoj pisti izlaze neverovatni likovi poput Steva iz Minecrafta. Eno ga Steve, ćao Steve. Možete da nabavljate vaše omiljene likove, evo ga čoveče Patrik. I oni se vraćaju u vašu kuću i prave vam pare. A također možete da idete do drugih igrača i da kradete njihove stvari. Čekaj sekund ljudi, stigla mi neka poruka. O ne ljudi, meni piše moj najveći hejter. Šta on hoće od mene? Zašto mi uvijek piše kada krenem da igram igrice? Moraš da ukradeš najbolje likove poput Sunđer Boba, Ronalda i Steva iz Minecrafta. Inače ćeš dobiti kaznu ako ne uspeš to da uradiš do kraja ovog videa. Već sam vidio Steva. Evo ga. Čekaj ljudi, ali ja mogu da kupim Steva, kao što možete vidjeti, ovdje u ćošku se nalaze moje pare, N250. Steve, dođi do mene, yes. Ok ljudi, evo dobio sam već prvog lika, pa ne ide mi toliko loše. Ljudi, u ovom igricama je jako teško krasti, zato što možete, kao što možete vidjeti, zaključate ovakvu bazu svoju, da niko ne može da vam uđe. To mogu čak i ja da uradim. Ajde vidimo, će možda izaći neki Ronaldo ili tako nešto. Ligdjoslav, wow, daj si Ligdjoslave, šta ima? Čekaj sekund, evo kao onaj lik iz Subway Surfera, wow, on je tako cool. Zove se Jake, nisam ni znao. I ovog neki Squid Game tip. Ljudi, ukrao sam ovog nekog zlog Sonika. Zli Soniče. Dođi do mene, evo ga, uspio sam da ukradem zlog Sonika. Čekaj sekund, moram da zaključam svoju bazu, pa zaključaj se bazu, yes. Zašto on pravi već ovoliko puno para? On pravi $1000 odjednom, pa ja ne mogu da verujem. Kako sam već uspio da ga ukradem, vidite ovo, mogu da dobijem $23,000. Onaj lik nije očekivao da ću mu tako lako ukrasti, a mu to bio najvredniji karakter. Ja imam Steva i imam zlog Sonika, ljudi. Baš mi dobro ide. Wow, ljudi, evo ga Shrek. Da uzmem Shreka. Ej, Shrek, dođi ti do mene. Ljudi, Shrek je tako smešan lik. Mario, dođi ti do mene. Ne, evo ga Patrik. Dođi Patrik, će ti do mene. Ali on nije Sunđer Bob, a nama treba baš Sunđer Bob. Čekaj, šta je moj ludi hejter rekao? I kako on kaznu meni čuva? Malo sam zabrinut. Ali evo ga Squid Game lik. Da ga uzmem. Squid Game lik, dođi do mene. Ljudi, jako volim Squid Game. Yes! Aj sam moram ljudi, samo da ga branim. Vidite, ovo ja nemam ni ne, imam palicu. Spider-Man! Spider-Man je moj omiljeni superheroj. Dođi ovamo, Spider-Mane. Ne! Baza mi je otključena. Moram brzo da je zatvorim. Ok, kako Spider-Man dobar, ne mogu da verujem, imam Spider-Mana. Ajde probamo da ukrademo nekome. Ajde vidimo da li neko ima baš neke jako retke. Ovaj lik ima jako retke karaktere. Možda probamo njemu da ukrademo. Imam Steve, treba mi Sunđer Bob i treba mi pod hitno ljudi Ronaldo, mada mislim da je Ronaldo sigurno jako skup. On tipa se otvorila baza, ali ju je odmah zatvorio vjerovatno zato što sam mu ukrao već i Sonika i probao sam da mu ukradem i drugog karaktera. Moramo odmah nešto ukrasti pod hitno. Čekaj, da znam Pepu Prase, moraš biti moja. Yes, ajde, dođi ovamo. Ok, imamo Sunđer Boba ljudi, yes! Ide nam jako dobro za sada. Imamo Sunđer Boba i Steve, sad mi treba najteži do sada, to je Ronaldo. Ajde, prodat ću Mario, izvini Mario, moram te prodam. Ali ne mogu da prodam, neću prodam Patrika zato što je on Sunđer Boba drug i oni se druže u mojoj bazi. I zašto Keba Krava pravi toliko više para? A pa to ima smisla zapravo. Keba Krava najviše voli pare na svetu, naravno će on praviti više para. Lignjaslava, Sunđer Boba i Patrika. Ali ajde vidimo što se dešava. Ljudi, šta se dešava? Ovo je neki crveni mesec. Zašto je ovo? Crveni mesec se dešava. Nije mi jasno o čemu je reč ovdje. Ali ajde mi opet da kupimo one federe da bi bili super brzi i odmah da vidimo. Vidite minjona. Dođi do mene minjone. Još i ovako crven ljudi. Čekaj ove minjone kad dođe do mene. Yes. Ronaldo nisam vidio nijednom bukvalno. Mora da je Ronaldo jako redak ljudi. Evo ga Skibidi Toilet ljudi, da uzmem Skibidi Toilet, a neću, evo ga i Among Us ljudi. Ću da uzmem nekog dobrog Brainota, ali ovi likovi ali ovi drugi igrači, oni samo zaključavaju svoju bazu odmah. Možda ljudi ga prizovem ako govorim I niko od ovih ljudi ne otvara svoje baze. Jaj, kakvi su oni plaštivci ljudi. Moramo samo da rastemo da uzimamo neke dobre likove. Imamo sada jednog dobrog lika koji sam uspio da kupim. Ja moram ovo stalno da kupujem kad me zarobe bazu. Ej, sklanjaj se odavde. Idemo zaključam bazu, yes. Treba da vidimo ko se ovdje nalazi. Gde su ovi Brainotovi? Trebaju mi odmah. I zašto niko ne otključava baze? Ej, ljudi, znate šta, ja ulećem u nečiju bazu odmah. Wow, ko je ovo? Čekaj sekund, je ovo neki tralalero, zašto on ovdje stoji? I kako on ovako izgleda dobro, wow ljudi, zamislite da imate tralalera. Čekaj, onaj tip, vidite kako on visok, možda on košta neke pare. Ne, ovo je samo šilja, Mickey Mouseov drugar. Evo, velik pravi puno para, ajde njega da uzmemo, ali... Ljudi, Mr. Beast, ne mogu da verujem, imam Mr. Beast, ljudi, kog lika oni nemaju ovdje. Čovječe, Mr. Beast, imam dva ova tipa. Moram prodam nekoga, pa morat ću prodam... Ne, čekaj, zapravo ću prodati Shreka, izvini Shrek.
Moram da te prodam, čovječe. Zato što mi treba mesta, ljudi, vidite, ne mogu da prodam Steve, iako Steve ne pravi. Herobrine. Herobrine, dođi do mene, Herobrine. Wow, zašto on izgleda ovako čunije, ljudi, pogledajte ovako, zašto on, pogledajte kako izgleda normalan Steve, pogledajte kako izgleda Herobrine. Zašto on ovako nekako kockasti i glava mu nije jednaka sa ostatkom tela, ništa mi nije jasno. Ljudi, treba da ispadne samo još jedan karakter da bi imao sve karaktere koji meni traži hejter, ali on bukvalno ne ispada. Ajde, prodat ćemo ovog Miniona, izvini. Ne! Ja to prodao nekog dobrog lika, ni ne sjećam se koga sam prodao. Da, prodao sam Steve, znači moram još jednog Steve da uzem. Dobro, nije ni bitno. Evo ga Steve, ej, super, ovo je odlično. Ajde da ga uzmemo, Steve, dođi do mene. Baza mi se otključala. Znači, fali nam još samo jedan lik. Valjda moj hejtera neće dati kaznu, ja se te kazne jako bojim. Svaki puka mi nešto ljudi smisli. Bude neka smicalica koju ja ne mogu da očekujem. Ronaldo, molim te izađi, ljudi imaju sve likove. Kako nemaju Ronaldo? Ajde Ronaldo, molim ti izađi. Ljudi, shvatio sam inače da ovdje gore vam piše kada vam izlaze ovi neki ultra retki karakteri. Evo, pogledajte ovdje, za malo manje od 3 minuta će izaći neki mega redak, mega ultra dobar lik kog bi ja iskreno voleo da dobijem. Imam skoro $2 miliona, valjda je to dovoljno da se dobije jedan od tih boljih likova. Ljudi, evo sad ide borba. Borimo se za ovog lika. Šta se desilo? Zašto se igrica tako pokvarila? Ne mogu da verujem, nisam dobio da uzmem onog lika koji nema pojma iz koje igrice. Je pravio $3000 u sekundi. Ajde neki dobar lik da izađe, molim vas, neki Ronaldo. Evo ga neki čovjek, ne, ovo je samo Ronaldo fan. Dobro, možda uzmem Ronaldovog fana, tako ću dobiti Ronaldo, a? Čekaj, ne, ovo je opet Mr. Bean, Ronaldo nikad neće izaći. Stigla mi još jedna poruka, opet je od mog lugodog hejtera. Vidim da i dalje nisi ukrao Ronalda, uskoro ti se bliži kazna. Ne, ljudi. Šta će biti kazna? Vidim da i dalje nisi ukrao sve likove koje sam ti zadao, uskoro ti se bliži kazna. Zašto meni moj ludi hejter ovo piše? Stvarno sam nadrljao ako pod hitno ne izađe posljednji lik koji meni treba. Moram da ga kupim, ljudi, ali ne izlazi. Joj, desi. Kupio sam ovog nekog lika koji mi pravi jako puno para, odjednom pogledajte, pravi mi skoro $3000, znači moramo nekoga prodamo. Joj, koga ćemo prodamo? Prodat ćemo ovog Squid Game lika. Izvini Squid Game liče, moram da te prodam. Ne, opet mi piše moj hejter. Kseo, da li imaš Ronalda? Ne, ljudi, ja zapravo nemam Ronalda, imam sve ostale likove. Vidim da nemaš Ronalda. Vreme je za kaznu. Ne, ljudi, ću zapravo biti kažnjen u ovom videu. Ne! Ako nećeš da izbrišem tvoj kanal, molim, moraš da uzmeš jaje i da ga razbiješ sebi na glavu. Ne, ljudi, ovo je užasno. Stvarno imam ovdje jaje, stvarno ću ga razbiti sebi na glavu, ali čekaj sekund, opet mi hejter piše. Ali da bi ti razbio to jaje na glavu, moraju svi da ostave like i subscribe, ljudi, čuli ste ga, ako želite vidite kako ću ja da razbijem ovo jaje sebi na glavu, ostavite svi like i subscribe. 3, 4... ne, ljudi, ovo je odvratno. Vi se kliknite da vidite kako se ja pozvao Labubu Lutku na telefon.